Alo? Halo? Alo, izvolite, ili vi šta da obučete? Ne, Dobro. mene zanima ljubav. Ljubav, nemate sreće u ljubavi ovde vidim. Nemate sreće u ljubavi, uopšte sa muškarcima nemate sreće. Sad ćete. Vama je bolje da budete iskrene prema sebi. Znači vi volite ženi, samo niste toga svjesni. Ovde vama stoji jedna Jelena i preziva se na slovo P. Tako da vam stoji veza sa njom. Ima crnu kosu dovde i dobra je osoba, tako da možete računati na vezu sa njom. Najvažnije je da čovjek bude iskren prema sebi, šta, nije to ništa jaka stvar, šta, za 4 godine ljudi će da se ljube, da spavaju sa životinjama, jaka stvar, ništa to nije nenormalno. I pre 20 godina je bilo nenormalno sa istim polom, sad to normalno, ništa, šta, drže se za ruke, jaka stvar. Sad kad sam bio u Švedskoj, drže se za ruke, idu normalno. I priča mi ovaj Oleg Mustafson, kaže da za 4 godine sa životinjama, tako će i onda će da zatrudne životinje i sklapat će brakove, ljudi i životinje. Kaže, isto je to sad nenormalno, ali bit će normalno to. Ja rekao, pa šta to znači? Kaže, naš cilj je da sve što je normalno izokrenemo, a ovo što je nenormalno da to stavimo u prvu plan. Ja rekao, pa što to? Kaže, pa to je bolje. Idemo, 0606030331, zovite i pitajte i postavljajte pitanje.